Poštovani građani, u nedelju su veoma važni izbori, parlamentarni i lokalni. Kao i svi izbori, i ovi izbori će opredeliti u kom pravcu će se kretati i Srbija i Pirot. Ja vas pozivam da glasate za one ljude koji su dokazali da znaju da vode i Srbiju i Pirot. One ljude koji su razvijali i Srbiju i Pirot u proteklim godinama na veoma dobar način. Ja vas pozivam da zajedno u nedelju glasamo za broj 1 na republičkoj listi i za broj 1 na lokalnoj listi, da pobedimo ubedljivo i da uveče svi zajedno slavimo, a da već od ponedeljka rano ujutro nastavimo da radimo na razvoju Srbije i Pirota.